ja zaista više ne razumem, godinu dana je prošlo. Meni nije bilo, ja sam se zalagao i da onih prvih šest paketa pre početka rata mi uvedemo. I osnovni razlog zbog čega mi moramo da uvedemo sankcije Rusije, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Mi smo taj sporazum potpisali još 2008. godine. Mi smo po tome obavezni da se uskladimo sa evropskom spoljnom i bezbednostnom politikom. Ta priča da mi nismo obavezni jer nam nije otvorena poglavlje 31 ne stoji. Znači, poglavlje 31 je mnogo više od usklađivanja naših odluka sa onim što radi Evropska unija. Usklađivanje je sastavni deo procesa. I to što nam nije otvoreno poglavlje 31 ne znači da mi ne treba da se usaglašavamo. Znači, neke druge države kandidati su 100% usaglašene, a mi nismo ni 50%. I tu se ne radi samo u Rusiji, radit ću i o tome od kad je izbio rat, ali pre rata smo mi imali te usklađivanja i po raznim pitanjima, između ostalih, ako već pričamo o državama, i Mijanmar ili ti bivša Burma, Venecuela, Belorusija, šest paketa sankcije za Rusiju. Tu sad opet, znači to je pitanje časti, tu je pitanje ozbiljnosti kao kandidata, jer ako mi ne ispunjavamo ono što je zajednička bezbednosna i spoljna politika, onda koliko je ozbiljna i naša želja da postanemo deo Evropske unije. To je ozbiljno pitanje. I pitanje toga koliko smo mi ozbiljna država ako ne poštujemo sobstveni potpis i ne poštujemo društvo u koje želimo da uđemo. Jer ne možemo mi da određujemo to društvo pravila. Znači, jedino što ako se ne slažemo, onda treba da odustanemo od kandidature, kažemo građanima, nismo više kandidat za ulazak u Evropsku uniju, pa kad oni budu osetili šta to znači na njihov svakodnevni život, onda će taj koji je donao takvu odluku, ubeđen sam, prestati čak i politički da postoji, možda će čak morati i da beži iz zemlje. Jer to je drastična razlika koliko bi građani lošije živeli da nismo kandidat. A još uvek ne znaju koliko bismo bolje živjeli da smo član. I zato je taj razlog drugi, zbog kojeg ja insistiram na tome da mi moramo da uvedemo sankcije. I sad idemo dalje. Na Moskvu, na agresiju februara prošle godine, znači to je onda nešto što je i moralno. Trebalo bi da bude i moralno za Srbiju, koja je bila žrtva bombardovanja 99. Pa mi bismo volja neko ko bi trebao prvi u Evropi da razume šta znači biti žrtva. I onda i zbog toga da uvedemo sankcije, da podržimo Ukrajinu koja je žrtva u ovom trenutku. I to, kako god zvučalo, daleko agresivnijeg, brutalnijeg i surovijeg rata i napada od strane Ruske Federacije nego što smo mi doživjeli 99. Znači, daleko brutalnije. To u ostalom i same žrtve pokazuju i to šta se dešava. Također mislim da uopšte mi nije jasno način objašnjenja građanima. Mi smo sankcije doživjeli i znamo kako je to. Prosto različite sankcije. Ovde su sankcije udar samo na vlast, na režim u Moskvi. Recimo, sankcije na hranu nisu uvedene, na tekstil nisu uvedene. Čak i ovo pesticidi, prehrana zemlje, biljaka, što Rusija dosta izvozi, nema sankcije. Rusija može slobodno izvozi. Ni na gas, ni na naftu nisu uvedene sankcije. Nego na način plaćanja, finansijske, i na, recimo, cenu nafte, gde je cena ograničena. Ali to koristi i Kina. Kina kupuje za između 45 i 50 dolara, zavisi kad kojeg meseca naftu, dok je recimo arapska ili američka preko 75 cena, ona kupuje rusku po nižoj ceni. Ne plaća je po ceni kakva je arapska nafta. Zašto Kina ne pomogne Rusiji po tom pitanju? Ne, svi to sada koriste, Rusija mora za džabe da daje naftu i u ostalom, znači mi to i ne osetimo. Gas, Evropa i ne kupuje više. I druga stvar, ako već tako gledamo, i time ću završiti, ako je pitanje morala i ako je pitanje našeg solidarnosti sa građanima, država kojima se uvode sankcije, pa što smo uvili sankcije Mijanmaru, Venecueli i Belorusiji? Šta, oni su manje vredni građani nego građani Rusije? Mislim, ne stoji ni jedan jedini argument o tome da mi ne uvedemo sankcije. Svih 10 paketa sankcije smo trebali da uvedemo do sad, isto vremeno kad i Evropska unija.
nismo trebali ni jedan jedini dan da kasnimo kao kandidati i zato što Rusija zaslužuje te sankcije. Tu možemo da pričamo samo o Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. To je potpuno nebitno pitanje. Prvo ću vam reći, i evo neka razmisle i vaši gledalci i oni koji čitaju sve ovo što danas budemo razgovarali, neka mi nađu jedan primjer. Jedan. Da je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija da su rešili konflikt. To ne postoji kao primjer. Zato mi i sad ovu normalizaciju odnosa i ove sporazume i razgovore koje vodimo preko Evropske unije uz pomoć američkih država. Zato što preko Ujedinjenih nacija je nemoguće bilo šta rešiti. Nikada nije rešeno, neće biti rešeno ni naše pitanje. Druga stvar je, jel misli neko da će, evo, na primjer, Sjedinjene američke države podržati Kosovo, da podnese aplikaciju za članstvo u Ujedinjenim nacijama, a da zna da će ta aplikacija biti vetirana u Savetu bezbednosti? Pa nisu ludi da dozvole da izgube neku bitku. Znači, Kosovo će aplicirati za članstvo u Ujedinjenim nacijama tek kada budu Sjedinjene američke države 100% sigurne da će taj zahtev, da će ta aplikacija proći. Tako je. I do tad. Znači, potpuno je nebitno, a u ostalo, što mi brinemo da li će Rusi uvesti veto ili ne, pa oni su valjda dosledni. Oni valjda poštuju međunarodno pravo. Oni se stalno na to pozivaju, ovamo ga ruše u Ukrajini. Naravno da nisu dosledni. Naravno da nisu. I naravno da će prvom prilikom da trguju i po pitanju Kosova, ako im neko dozvoli. Sreća po nas je. Pa Amerikanci ne žele da trguju po pitanju Kosova sa Rusima. Da Amerikanci žele. To je sad novi apsurd koji se kod nas ne shvata. Kad kažem kod nas, nemoguće je da ga ne shvataju politički pismeni ljudi u Srbiji, mada je njih veoma malo među političarima. Ja mislim da postoji 5 politički pismenih političara u Srbiji. Ostalo su sve politikanti. I neskromno možda smatram i sebe jednim od tih 5 politički pismenih. Ali je apsurdno da nama upravo ta situacija više čuva i stvara prostor oko pregovora za normalizaciju nego neka volja Rusije. Rusija je tu potpuno nebitna. Ona je nebitna za svoje granice, za svoj region. A kamo li za Balkan da se pita? Ona je samo štetočina na Balkanu koja čini štetu na taj način što se meša, što pušta to propagandne laži koje su karakteristika ruske vlasti još i Sovjetskog saveza, jer Sovjetski savez nije mogao da funkcioniše takav veliki na ideologiju koji je bio bez laži. Tako da, jednostavno, to su sve neke stvari koje ne stoje. Zato ja kažem, ne stoje. Da li se neko plaši Rusije, šta će, baš me briga. Evo sad, to ako se neko plaši, državi Srbije, Rusija kao država ne može ništa. Ni na jedan jedini način. Ne postoji način da nas ekonomski oslabe, ne postoji način da nas ekonomski ucene, ne postoji način da nas vojno napadnu, ne mogu nam ništa. Znači, a to ako se neko pojedinačno, individualno plaši, šta će Rusija ili neke njene zločinački delovi države koji inače postoje i rašireni su širom sveta, njemu lično ili nekom pojedincu u Srbiji učiniti iz ne znam kog razloga, to me ne interesuje, povuci se sa funkcije. Ne treba ceo narod da bude zbog toga žrtva. Zato kažem, sa Rusijom ne treba, treba joj uvesti sve moguće sankcije, prekinuti sve moguće kontakte i uraditi ono što je dobro za građane Srbije. A interes građana Srbije je članstvo u Evropskoj uniji. Zašto insistiram na ovom članstvu? Zato što, a obratite pažnju svi i vi koji gledate i čitate ovo, u poslednje vreme niko ne govori o članstvu. Niko. Čak i od diplomata u Beogradu, strani. Svi govore o putu, kakav crni put. Imamo tačka A, to je Srbija, tačka B, Evropska unija. Nama je cilj, valjda, tačka B, da budemo članica. A ta zamišljena linija, koja je put, pa ne može ona da nam bude cilj. A svi govore da nam je cilj evropski put. Ne.
Nama je cilj članstvo u Evropskoj uniji. I svi koji govore o evropskom putu, u stvari, zamagljuju čitavu situaciju. Čak i neki zapadne diplomate, imam utisak da namerno izgovaraju evropski put. Ne. Ne zanima nas evropski put. Zanima nas članstvo. Evropski put je samo proces u kome zajedno učestvujemo, jer je to dvosmerna ulica i koji bi trebao da bude što kraći. Ta linija zamišljena između A i B mora da bude što kraća. Već se otegla previše ovih 20 godina. Znači, što kraća u narednom periodu, a da bi bila što kraća, moramo da uvedemo sankcije. Delimično je kriva Evropska unija svojim ponašanjem. I podsjetit ću vas da je to upravo, čini mi se, da je najveći krivac za sve to u stvari bivša gospođa koja je sad penzionerka, gospođa Merkel, koja je nekako najviše baš se bavila putem Srbije, Zapadnog Balkana u Evropsku uniju, nije se bavila članstvom. Onda je i predsjednik Macron ušao sa nekom njegovom pričom o promenama u Evropskoj uniji i ja čak njegovu priču i razumem. Jer znate, on je rekao čak i javno to na jednom sastanku Saveta Evropske unije negde na početku njegove prvog mandata predsjednik, kad je izabran za predsjednika Francuske, on je rekao, znate, ali ući će tih sedam država, Slovenija i Hrvatska su tu već, ali i ostalih sedam država, pošto oni računaju da je Kosovo država bivše Jugoslavije, i oni će imati sedam glasova, pa plus Albanija osam, a Francuska jedan glas. Razumete, jer se odlučuje konsenzusom. Oni ako se između sebe dogovore gde je Francuska, što je pravo je, mislim, i to je moguće. Ja razumem ta neka razmišljenja unutar Evropske unije, jer gledajte, Poljska je možda država koja je najviše iskoristila članstvo u Evropskoj uniji. Farage, kad je dizao kampanju da Britanija napadne, on je baš to govorio, napusti Evropsku uniju, on je baš to govorio. Znate, Poljska povlači za 7 godina iz budžeta Evropske unije 89 milijardi evra, Engleska uplaćuje, Velika Britanija uplaćuje 89 milijardi evra u budžet za 7 godina. A to je ta solidarnost, da bi cijela Evropa jednog dana bila na istom nivou, ekonomskom ili približno istom, što je još uvek nije slučaj. Ali Poljska isto ima jedan glas, ogromna država, pa je napravila Višegradsku grupu, prva je njena inicijativa bila, sad se to ljulja zbog Orbana i Mađarske, ali te regionalne inicijative su moguće, u ostalom, to je prvi uradio Benelux, bile su nordijske zemlje i tako dalje. Tako da to ima logike, ali nije ni opravdanje. Oni su iz Evropske unije nama ipak iskomplikovali i usporili jednim delom put, što građani su jednostavno prepoznali, jer su se bavili sami sobom. Znači, te priče o situaciji unutar Evropske unije, to više ne postoji, hvala Bogu, jedna dobra stvar u zlu, kakav je rat, je to obrisao. O tome se više ne govori. Druga stvar je onda izbio je COVID, pa čitava ona situacija oko COVID-a, pa su imali njihove izbore, sve i svašta, tad je bila kod nas ona situacija oko taksi i sve je to napravilo, tako da smo delimično izgubili par godina zbog toga. Međutim, to sad nije slučaj. Znači, mi sad više ne možemo da se pravdamo i da govorimo o Evropskoj uniji. Bez obzira što nismo uveli sankcije, nama Evropska unija poštuje sve, i sve ono što je u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju nam isporučuje. Čak nam daje i više, recimo, ovaj projekat najvećeg investiranja ikada od strane Evropske unije u zemlju kandidat za prugu Beograd-Niš. Nikada nikome toliko mnogo nisu dali. Znači, oni nama daju 680 miliona evra poklona i milijardu i 100 miliona evra najpovoljnijeg mogućeg kredita. To je sad druga stvar, druga strana medalje. Znači, hoću da kažem da danas, posle rata u Ukrajini, Evropska unija želi da ceo Zapadni Balkan, a posebno Srbija, što pre postane član Evropske unije. Upravo da bi se smanjio uticaj istočnih despotija na teritoriji Evrope i Zapadnog Balkana. I, nažalost, Srbija se prepoznaje
sa pravom, kao platforma iz koje je širenje tih tema koje žele i narativa istočne, ja ih zovem kaganata ili despotija, diktatura, na ceo Zapadni Balkan. Pa, nažalost, vidite medijsku sliku. Ponašanje velikog broja političara i to što smo plodno tle, jer nikako da zaboravimo Titovu priču o nesvrstanima, što je bilo neko sasvim drugo vreme, što je bilo sponzorisano od strane Sjedinjenih Država da se to radi i što je bila opet zapadna priča. Nije to bila neka neutralna priča u svetu, nego je bila klasična zapadna priča da bi se zaustavile socijalističke revolucije koje su počele da izbijaju raznim delovima sveta i uspelo se u tome. I Tito Naser i Nehru sa ostalima su to uspeli zajedno sa Amerikancima da urade. To je bio taj projekat. To je potpuna nebuloza da danas neko može biti neutralan, naročito politički. Vojna neutralnost je druga stvar, mada ovaj rat je i to promenio. Ali politička neutralnost danas ne postoji, je nemoguće. Naročito u Evropi u poziciji u kojoj smo mi. Pošto mi vodimo takvu politiku koja nije dobra, pošto pričamo o evropskom putu, a ne radimo ništa za članstvo u Evropskoj uniji, onda stvaramo prostor onima koji žele da nas destabilizuju i da nam čitavu tu priču da nam otežaju sve to. Predsednik Vučić je negde pre par dana izgovorio da je članstvo u Evropskoj uniji interes građana, da li je u Italiji ili ne znam, interes građana Srbije, zato što bi na taj način naši građani bolje živeli. Vi danas i juče da vidite medije u Rusiji koji su na to reagovali. Pa to je katastrofa. Šta sve za njega pričaju, pišu i za Srbiju. Ta priča da Rusija, kada vam izađe neki njihov diplomata, nema ništa protiv članstva Srbije u Evropskoj uniji, je laž. Jer oni su napali Ukrajinu. Ne zbog toga što su želeli da zaštite Ruse, ruski jezik, da spreče širenje nacizma, da spreče dolazak NATO-a, što je glupost. Evo sad im je došla Finska, 1300 km granice, nisu mrdnuli repo, nemaju čime ni da mrdnu, niti šta mogu da urade. Oni su Ukrajinu napali iz dva razloga. Jedan je imperijalna Rusija i želja granica koje su bile Sovjetski savez ili carska Rusija. I drugi razlog, što Rusi vide kako žive ljudi u Baltičkim republikama, kako žive u Poljskoj. I ako uđe Ukrajina u Evropsku uniju, tu su već porodične veze. Na ruski narod će videti koliko je bolji život u Evropskoj uniji nego u Putinovoj kaganatskoj Rusiji. To je razlog zašto su napali. I to je razlog zašto nas destabilizuju i pričaju. Znači, oni ne žele da mi budemo članice Evropske unije. To se zove danas, nekada su to naši roditelji zvali, specijalni rat. Ali pošto je specijalni rat danas mnogo komplikovaniji nego što je bio pre 30, 40 ili 50 godina, pre svega zbog interneta, postojanja društvenih mreža i ostalih načina komunikacija preko interneta, to se danas zove hibridni rat. Rusija vodi potpuni hibridni rat protiv Srbije. I želi da je potpuno odvoji od ideje, znači prvo nam je podmetnuto od strane Rusije vojna neutralnost. To su radili u Moldaviji i u Ukrajini. Moldavija je imala to rešenje u Ustav. Ukrajina je imala zakon o tome. Pa su se jedni i drugi toga odrekli. To je podmetnuto rešenje izmišljotina Ruska o tome da ne treba da budemo, evo, Šveđani i Finci su prvim dan napadom na Ukrajinu shvatili da su ugroženi jer su toliko blizu Rusiji i odmah su podneli. I pazite, sa 30 i nešto posto podrške da budu članica za nedelju dana, bez ikakve kampanje, su sami građani pokazali koliko su svesni opasnosti koje imaju i sad su ti rejtinzi podrške između 80 i 95% kako koje nedelje se meruju te dve države. Znači, mi moramo da shvatimo da ćemo mi biti jedino stabilni zaštitnici kao članica NATO. Ali ajde, pošto pričamo o Evropskoj uniji, oni to rade preko medija, rade preko svojih političara,
ovde kojih nije malo. Ima ih i u vladi, ima ih i u vladi i u opoziciji. Imamo i mi ministre koji ništa ne čine. Zar je moguće da samo Basta kaže da treba uvesti sankcije? Pa gde je Tanja Miščević? Gde je Tanja Miščević? Pa to je moje najveće razočarenje. Pa ona je prva trebala da kaže i da obrazloži narodu. Žena godinama to radi. Zna sjajno. Zna sve fenomenalno. Šta znači biti član Evropske unije i šta sve moramo da uradimo da bismo što pre postali. Ako neko, ja ne znam nikoga ko bolje to od nje zna u Srbiji. Ja sigurno ne znam bolje od nje. Ona ćuti. Kako može da ćuti? Pa njena je obaveza da kaže. Po meni je i nečinjenje činjenje. Na svake moguće načine. Pogledajte, finansiranje fudbalskih klubova, sport, pa onda na taj način uticaj na navijače. Pa imate te, pa pogledajte ove grupe, pazi, ovi ladno odu u St. Petersburg u Wagner i slikaju se i organizuju proteste ispred zgrade predsednika Republike. Ono kao neka grupa, ne znam, neka nevladina organizacija, udruženje, šta li je. Znači, postoji uticaj i na civilni sektor, hoću da kažem. Evo, čak i u sportu, kulturi, pazi, oni organizuju kulturne večeri u Ruskom domu, gde pravdaju ubijanje, silovanja u Ukrajini, rušenje. Pa po meni reaguje slabo, po meni ne reaguje dobro. Znači, za to postoji samo jedan termin, nedostatak političke volje, da se to uradi. Znači, to kalkulisanje sa biračkim telom je pogrešna stvar, po meni. Lider, znači političar, mora da donosi odluke, on se bavi politikom. Ne da bi sledio narod, to je takva demagogija, besmislica. Pa da je sledio narod, Churchill, Hitler bi ušao u London. Da je on išao na sporazume, na dogovore, na šta ja znam, nego je čovjek uradio sasvim suprotno onome što je zaista bila većinska volja Engleza da se izbegne rat. A on je rekao, we shall never surrender, i krenuo u rat. Mislite, umjesto Jurića? On je samo... Tako je. Tako je. On je to uradio. I to u trenutku. Kada je Sovjetski savez bio saveznik Hitlera, kada su zajedno napali Poljsku, kada su napali Sovjeti Finsku. Znači, a on je u tom trenutku rekao we shall never surrender. Nećemo se nikada predati, i krenuo je u rat. A nije dobio podršku ni Amerikanaca. Amerikanci su imali svoj problem na Pacifiku i nisu baš nešto bili najmečito zainteresovani da ratuju i protiv Hitlera. Znači, i na sve to imao je problem sa svojom kraljevskom kućom, koja je bila vezana sa Nemcima. Znači, komilu problema je imao, pa je doneo odluku. Pa mi nemamo ni blizu probleme kakve ima on. Gas nije problem. Nafta nije nikakav problem. Da li nam nešto Rusija može politički, ekonomski? Ništa nam ne može. Prema tome odluka se mora doneti, jer je to interes građana. Nama je interes da budemo član Evropske unije i NATO. Tačka. I političar, bez obzira na sadašnje razmišljanje građana, mora da donese takvu odluku. To se zove lider. Ako si lider, moraš da doneseš takvu odluku. A građani će vremenom shvatiti. Pa kakav je problem da izgubiš izbore? Kakav je problem da izgubiš sledeće izbore? Nikakav. Churchill je izgubio posle toga izbore. Ali je Britanija spašena. Čega? Gubitka vlasti. U određenom trenutku pada rejtinga. Znači, to su rizici koje se nosi, ništa drugo. Znači, bukvalno ništa drugo. Prvo, opozicija, rekao sam, nije ni po čemu bolja, u stvari lošija je. Znači, verujte mi, znači, bez obzira na sve, opozicija u Srbiji je katastrofa. Znači, tu nema niti energije, niti znanja, niti mogućnosti da se vodi bolja politika nego što je trenutno vodi SNS, osim ako se ne dogodi nešto novo kao što se desilo Crnogorcima, nešto novo i drugačije. Ali za sada toga nema. Toga nema, to se ne vidi da se u Srbiji dešava. Znači, jedina opasnost
po SNS je promena politike, ja mislim da je mnogo bolje da to se uradi odmah, nego da se razvlači tako nekim primerima ili šta ja znam. Pa sad ljudi kao, ali onda dok ti daješ, jer ti kada razvlačiš. Dajde da ljudi shvate da je bolje biti u Evropskoj uniji, aj sad ćemo ovo, pa ćemo ovaj projekat oko Niša, pa ćemo, znate da... Ali vi dajete prostor drugoj strani, Rusiji, koja ne želi da se to dogodi, da preko svojih igrača sve to, ovako kažete, danas, danas kažete, stanete za pred građane i kažete, upravo potpisujemo aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju i upravo kažemo, uvodimo sve sankcije Rusiji i članstvo, ne put, nego članstvo u Evropskoj uniji je cilj, završavamo do leta normalizaciju odnosa sa Prištinom, kako nećemo da priznamo, niko od nas i ne traži da priznamo, zna se šta je priznanje. U Ujedinjene nacije i onako i ovako niti mi ne možemo da ih sprečimo da uđu, Evropska unija ne može da ih spreči da uđu, jer Evropska unija nije član Ujedinjenih nacija. Znači, ako se poštuje međunarodno pravo, oni neće biti članica Ujedinjenih nacija u Savetu bezbednosti. Ako se poštuje, zna se ko su članice Saveta bezbednosti, izvolite. To je, ja mislim da je ništa jednostavnije nema od ovoga da se kaže. Taj potez bi definitivno vodio padu rejtinga, nezadovoljstvo određenog broja građana, ali to bi se vremenom, možda već do sledećih izbora, čak i kompenzovalo onim što su dobici takve odluke. Možda i ne bi, ali nije bitno. Nije bitno zato što je to svakako dobro za građane i državu, a valjda političari zato i rade posao koji rade.